od severa ka jugu. Od istoka ka zapadu. Kanjonima i rekama. Planinama i jezerima. Vraćamo se našim korenima i prirodnim lepotama Srbije. Ja sam Miša Pajić, a ovo su moje priče sa vode. Jedva uhvatih 15 kedera. Kako je Dunav otišao u nebo sa njim i mnoge naše reke. Evo možete da vidite i po ovdje vodostaju na kanalu. Znači ovdje sad fali 4 metra onih ploča, pa dole tek ide kamen. Pa sedimo na tom kamenu i pecamo. Sad smo evo kraj auta. Inače, do pre neki dan voda je bila još skroz ovdje gore. Tako da iskoristim moment ove velike vode, koja za neke vidove ribolova zna biti i dobra, a to je da smuđ zna da uđe u kanal. I to lep primjer smuđa. Ovdje gradska zona, DTD ispod prevodnice, iza prevodnice je popularna takmičarska staza, ujedno i ovo je takmičarska staza i jedna od najvećih i najlepših u Srbiji. Šta je problem? Problem je što ima jako puno trpana. To je opšte poznata stvar. Jer sad ne znam šta ću da probam da lovim kedarom, a drugi ću da stavljam parče. Pa vidit ćemo, moramo da probamo. Za početak ćemo krenuti sa repićem. Ovdje mi je i manja udica, dosta manja. Mamac broj 1, repić. E, to je bio jedan mamac, a drugi će biti posljednja ova uhvaćena bodrkica. E, ona neće ići kao filet, dovoljno je mala. Da će ići kao cela, kao parče. To treba samo voditi računa za ove mlađe ribolovci koji ne znaju da se ubode ispod, odnosno iznad kičme, a ispod peraja, kako ne bi spala. A dovoljno dugo da mrda. Evo ga, tako nešto. E, to je drugi štap. Dakle, živ mamac. Da provjerimo samo. Ih, radi kao metak. Sad bi bio baš jedan lep udarac, baš onako bez upozorenja, samo je štap otišao, potpun promašaj, kedera nema. Tako da, ajmo drugi kederčić. Da vidimo da li će nam onaj ovaj doneti malo više sreće. Bodarka. Dok god imam bodarke, preću njih stavljati nego baš kedere. Ja, pa da, šta će biti drugo na parče? Ali ovo je vrlo zanimljivo. Ako ovo kamera sad može da snimi, vrati parče samo da ljudi vide. Evo ga, izvukao sam iz usta. Mali, ništa posebno, skroz mala riba. Beži tamo na sunčanje. Ništa, moramo pribeći merama. U smislu
ćemo i ovdje kedra staviti. Ili ajde probam stavim još jedno filet, ali veliko parče. Jedno veće. E, tako. Prosto nevjerojatno koliko je to halapljiva riba. Evo, čim sam filet bacio, ma ne znam da li je minut prošao, pogledajte vi što on radi sa štapom. Inače, pecam na feedere 3-3, ovaj u mojoj ruci trenutno je 75 gramac, a ovaj desni je 50 gramac. E, tu je. Isto ništa veliko. Pa nije valjda ponovo terpan. Ovo, da šta je? E, ovo je terpan. E, ovo je već ozbiljan primjerak. Pazite vi kako je on debel. Ovaki se vrlo retko mogu hvatati na crviće ili gliste, bar ovdje na kanalu, budu značajno, značajno manji. Ovakva 4 porcija. Sada sam cijelog kedara, belog kedara, probao kroz usta kao za muvanje. Pa nek stoji. Ovdje je bodorka na desnom štapu, na levom beli kedar. Ceo. A nek odstoji jedno pola sata pa ćemo da menjamo. Tokom ranijih godina jeseni ljudi me pitaju zašto ne izađemo na neki teren da snimimo malo ribolov, štuke, smuđa ovako na živu ribicu. Pa po meni odgovor je više manje svima poznat. Ako pogledate i u toku jeseni često objave sa raznoraznih takmičenja gdje je recimo prisutno 30-ak ekipa ili ribolovaca koji love tu neku štuku ili smuđa ne tako, smuđa do duše i nema takmičenja što se tiče žive ribice na smuđa, ali štuka se u ovo doba godine često lovi na pampur, jeli, na kedera. I kad pogledate rezultate tih takmičenja, a to je da uglavnom od tih 30-ak ribolovaca ili ekipa bude recimo 5 ulovljenih štuka, a od tih 5 ulovljenih štuka bude jedna ili dve u meri. E pa, koliko god mi ne želeli to da priznamo, to je tako. Dakle, te ribe je sve manje, daleko od toga da je nema. Ali verujte da ja nekad i nemam baš vremena, 2 dana da potrošim, da sedim i da gledam u 3 pampura i da za to vreme uhvatimo jednu ili nijednu štukicu od 30 cm. Često je bolje izaći na varalicu jer tu se može dobiti i štuka i smuđ i možda neko somče u toplijim danima nego loviti štuku tako na pampur 2 dana sedeti bez vrlo često i jednog jedinog udarca. To je razlog zašto to ne radimo. Međutim, ako vi imate neku vodu, evo, ja vam garantujem diskreciju što se kaže da nećemo otkriti koja voda je u pitanju, da eventualno dođemo da snimimo ribolov štuke, ja sam za. Evo, slobodno me kontaktirajte, vrlo rado ću se odazvati takvom pozivu. A do tada, na kedera, nešto ga je uzelo. Sad ćemo da vidimo, evo ga, nešto vuče kedera.
Tu je, samo je sitno nešto. Nije ona očekivana riba, ali je riba. Pa ljudi moji, koliki je. Pa pazite vi ovog terpana. Baš jedan debeli cverglan ili ti terpan. Znači, bez problema napao je bodorku od 10 centimetara. Bože, molim te da je smući. Jest malo sutra. Kakvi su to udarci, pogotovo oni prvi. Evo ga još jedan, baš debeli, koji neće, Boga mi, jesti, mlađ do godine. Evo ga jedno, baš parče, što se kaže. Pa ovo, ako dođe terpan ovo, doći će, očigledno da smuđi. Ne može da dođe na red od njih. Morat ću ga ostaviti malo duže da guta, jer mali terpan ovo da uzme ne može, a i onaj veći, Boga mi, mora dobro da se pomuči. Kao što sam i pretpostavljao i očekivao na ovaj veliki filet, verovatno isto terpan, ali ne može da ga proguta pa ga uzme za kraj i vuče. Otud i ovi tako žustri udarci, ali povuče i ostavi. Odnosno, ne može da proguta. Ali koliko god je on uporan, bit ću i ja, pa ću ga pustiti do krajnjih granica, što se kaže. I uopšte nije pitanje da li u ovom kanalu ima smuđe, ima sigurno. Pogotovo sad, dakle, po ovom visokom vodostaju, riba je pobegla iz mutnog Dunava, ušla ovde, jer samo ušće kanala u Dunavi je odavde nekih kilometar, dva možda maksimalno. Ovde ima sad sve vrste ribe, sve što ima u Dunavu ima i ovde. Međutim, toliko ima terpana da smuđ jednostavno ne može dođe na red. Čim oseti meso, odnosno čim parče to mesa zamiriši dole na dnu, evo ga odmah, prvi je. Zanimljivo je, pošto on je poznat kao loš, dosta plivač, kako uhvati kedara. Uhvati ga tako što je vjerojatno na udici, je neverovatno, ali eto, uhvati i kedera i bez problema ga pojede. Povređeno kedera. E, tu je sad. Da li je moguće da je onoliku filetinu uzeo? Dobar. A, pa da li je moguće da je ovo terpan? Da li je moguće? Ovo ako je terpan, onda je terpančina. Da šta je? Nije terpan. Nije. Ovo je isto jedna trenutno neželjena vrsta, ali on bar veseli. Čekaj, mali, pustit ću te. Somče. Malo jedno. Somče, baš je filet, poprilično masivan za... Ali evo ga jedan. Ovo vidi, stomaka. Ovaj se dobro naručku. Verovatno od kolega federaša i njihove hrane danas. Baš debeli. Ja sam nadam, evo, počeo i tufnice da dobija lepe. Nadam se da će porasti i doživjeti duboku starost. Trenutno nesrazmerno mala glava u odnosu na ovu, pa slobodno mogu da kažem, stomačinu. Mali jedan trkač sa velikim brcima. Ajmo da ga pustimo, da ga ne mučimo. Oh, lepa borba bila.
lepa, ajde mali. Opa, ode. Pa stvarno nelogično bi bilo da je baš ovoliki filet pokupio. Filetu ne fali ništa. Malo izgnječen, odlično. Ide nazad u vodu. A ja i dalje sve nade polažem u ovog kedara. Ovo nema šanse da je smući. Odsečni ti udarci, nema teorije. On bi uzeo pa bi gutao polako, počeo da nosi, a ovi udarci ovako, to je terpan 99%. Zato filet. Daj ribu. Ha, ribu. Ribu, da. Još jedan debeli. Ovaj uopšte nije tako velik. Nećeš jesti krv nečiju. Šta je s ovim kederom, toliko da se bori neko sa njim. Možda keder uzvraća udarac. Tu si. Mu ne da mu više, 15 minuta, već maltretira kedera, neki k***in. Aj, samo ga potegni. Jedan red, pa da se razilazimo, gospodine, ti i ja. Tu je. Da vidimo šta je na kedera. Maltretira 10 minuta, ne može da zategne ovo mekano štapče. Ima trpančina. Ma da šta. Ma da. E, ovo treba da vidite sad. Šta je on uradio ovom kederu? Znači, keder kao da je izašao iz mašine za mlevenje mesa. Ajde još, ako me ubodeš, kako ga je iskidao, samleo ga. Oho, šta je sad, jel slepi miš ili... Nije slepi miš, to je dobro. Trpančina. Ovo nabada. Pa ovo je neverovatno. E, kad bi smuđe ovako nabadao, kako bi to bilo dobro. Ali nije. Nego je, pa da. Nego je, ouje, ne možeš ga dići štapom, bok te koliki je. Ovo je nevjerovatno. Ja stvarno ovolike trpane nikad nisam lovio na crviće. U stvari ovoliko baš krupni na crviće ne dolaze. Da li im je to mnogo mali zalogaj, ali ovo je
baš trpančina, što se kaže. Ovakvi se ne love ni na plovak, a boga mi ni feeder, odnosno jako retko se love. Ovo je riba koja može poprilično da zine i napada definitivno povređenog kedera, povređene ribice. Ali to više činiti neće. Inače, za one koji nisu znali, postoje dve vrste kod nas terpana. Brown i crni. Ja mislim da je ovo brown, a razlikuju se i po samoj veličini, po onoliko koliko mogu kod nas da porastu, a imaju još jednu specifiku da na ovim bočnim perajima, odnosno na bodljama ovim bočnim, onaj nazubljen deo peraja je jednom bliže špicu, a drugom je negde pri sredini, da kažemo tako. Inače, u principu više manje identične ribe, ali opet nisu iste. Na sunčanje. O, kakva riba, kolika riba, kad bi smuđ tako udarao i to bi bilo super da vidim samo filet kakav je. Ovo je bila više, da kažemo, neka izvidnica. Da vidim da li je možda neki smuđ ušao, verovatno jeste, ali ja ga za sad nisam uspeo dobiti. Probat ću ovih dana, ako ne bude opet nekih kiša koje su najavljene do duše, da izađem popodne, otprilike u neko doba kao što sam i danas došao, da vidim da li na neki ultralight se možda može prevariti. Neki bandar, možda neka štukica. Kad smo dolazili, videli smo iza mene ovde uvali dosta ribolovaca, 20-30 ljudi. Ja sam pomislio prvo da pecaju tolstolobika. Međutim, kad sam video da su plovci blizu obali i nekoliko čerenaca na obali, verujem da je vreme tolstolobika prošlo i da sada hvataju štuku. Jesen je tu, međutim još uvijek je temperatura vode dosta visoka i keder je tu u obali, čim ga možete uhvatiti na plova kao ja danas. Male su još uvijek šanse za neku ozbiljniju štuku. Ali verujem da je sa ovom velikom vodom, sigurno Dunav, ubacio nešto sveže ribe u kanal. Evo još koji minut do 10 sati, posljednjih pola sata, potpuno mrtvilo. Na oba štapa su mi sad filetići, odnosno repići, nema nikakvih dešavanja. Ostao bih ja sada još, međutim stvarno mnogo je hladno, vetar duva i sve jače duva, a kako se do sada, evo, od pola sedam, da kažemo, kad je pao mrak, pa to je, znači, maltene, evo, 3,5 sata pecanja bez ikakvih aktivnosti što se tiče smuđa. Bilo je tu neočekivanih gostiju, počev od terpana pa do onog somčeta. Nije loše sve u svemu bilo. Koristio sam bočnu petlju. Sljedeći put kada izađem, možda ću da probam da napravim onaj klasičan inline sistem kao što se koristi za muvanje smuđa. Nekako ova bočna petlja mi ostala po navici kad lovim na Dunavu, pa onda onaj filetić lagano leluja i na to imam dosta dobre rezultate. Sve u svemu, dogod je ovako učestala aktivnost terpana, ne može se ni očekivati neki ulov. Da sam se bolje obukao i malo bolje možda pripremio što se tiče i količine kedera, pa da još malo ostane ovako, do neke sljedeće priče sa vode, ja vas pozdravljam i bistro.